Neka, ajde. Ajde, sad ne je prekidamo, ajde, ja se pripričamo. Mi imamo te tekstove. Pa ima sad si našo, metala znam. To front 69. Slobodna Srbija. Ovo je po važnosti drugi post. Posle vaspitnik, jako strog post. I uopšte, pričao sam 100 puta u čemu se sastoji sloga Srbinova. U krstočasnome, a krst čast nije časni samo ako je pravoslavni, a pravoslavlje je istina Božja, a istina Božja privlači blagoslov Božji, blagodat Duha Svetoga koji je Duh istine, koji samo u crkvi pravoslavnoj živi. I zato što mi nemamo Duha istine, ne živimo molitveno, ne ispovedamo se, ne pričešćujemo se i ne činimo dobra dela požrtvovana za bližnje i za otadžbinu, zbog toga nema sloge, zato što se ne ujedinjavamo u Duhu Sveta. Sad da bi došao Duh Sveti mora da se opravoslavimo, da pročitamo žitije svetih, da uđemo malo u post u molitvu, da se spremimo na uzdržanje, jer da bi čovjek bio dobar na ovoj zemlji, on mora non stop da se trudi, da se uzdržava, da se moli, da se nada na Gospoda, ne na sebe, da gleda na veru, na smirenje, da bi dobio ljubav. A da bi bio zao, samo dovoljno se opustiš, ne treba ništa raditi. Znači, jer samim tim lenjošću ti odbijaš da spoznaš smisao života. Jednostavno sama lenjost, samo po sebi je već neki bunt na Boga, na smisao življenja, na neke elementarne sile, dobre savesti i duše koje nam je Gospod dao za ovaj život. Da bi se ovdje samo opredelili hoćemo li ka dobro, hoćemo li ka zlo. Nažalost, naš narod većinski se sada opredelio nepokajanju, nedovoljnom pokajanju, anti nekom pravoslavnom življenju, nemoralnom, šutenje na izdaju, šta nam se sve dešava, znači verovanje u laži, jer im je sad većini lakše da veruju u laž koja im obećava neko lažno dobro, nego da shvate stanje stvari kako je sad. Zato su sveti oci govorili da moraš uvek, treba bolje misliti da će sutrašnji dan biti teži, spremaš se na teže, da budeš pobožniji i trpeljiviji, a ne da se spremaš sve, bit će bolje, a onda sve gore i gore i onda ti nemaš snage da se opireš, upašćeš u razočarenje sve veće i veće. Tako da ako bude dobro, a ti se spremaš na gore, hvala Bogu, ako ne, ako bude loše, opet hvala Bogu spremio si se. Tako da ovaj post i svaki drugi post, ovdje ima još vremena, bez obzira što je neka velika ždaja ustala da slomi i srpstvo i ceo svet, jer ovo očigledna priča sa ovim korona trovanjima, da je cilj pojačavanje diktature, da svaki naredni talas mera, oni pojačavaju diktaturu i pa popuštaju, ali to što popuste nikad ne vrate na staru, nego uvek zatežu sve više i više i ka sve većem teroru, ka jednoj svetskoj vladi i ka jednom cionisti i jevrejinu koga planiraju za Antikrista da bude jedan vladar sveta i da sve drže pod kontrolom, da se prate preko, ne daj Bože, da to uspeju, da prate preko čipova i mobilnih telefona, aplikacije i šta sve ne spremaju sada, sve ima mnogo toga na internetu, već objašnjeno. Nego treba gledati još uvek, bez obzira što ovo izgleda strašno i što izgleda da je zlo neminovno, ipak mogli pokajanjem, znači ispraću pričešće, molišom postom, žrtvom za bližnje, da izađete, da shvatite da će kući, ako budemo se držati biti sve gore i gore, da su kući u karantinu, ovi nam ne misli ništa dobro, ni vakcinama, ni migrantima, ni s Belgije mrežom, ni ekumenizmom, sve su to načini ubijanja srpske duše, tradicije, vere, onu koju nam je blagoslovio Sveti Sava i pre svi svetitelji pre njega i sve do Gospoda Hrista. Tako da, eto, s Božjom pomoću, ako bi se pokajali, sloboda bi sutra. Svi bi se neprijatelji Srbije razbežali. Ali pošto mi non stop nećemo tražimo od Boga pomoć, nego tražimo od izbora, od političara, od nekih lažnih vođa. Nisu oni lažni vođa da svi rade za udbu, nego mnogi od njih i misle da čine dobro, ali pošto narod nije zaslužio, ne traži pravoslavno dobro i zato mu se i ne daje i onda i te vođe nisu potkovane po svetim ocima, jer ako se mi ne ujedinimo oko učenja svetih otaca, ništa nas ne može ujediniti. Znači
Znači, a ovo su sve ljudski pokušaji. Pokušavaš sa ovom idejom, sa onom idejom, sa ovom idejom. Ma ne treba nama ekstra ideja. Nama treba idealno pokajanje i ulazak u blagodat Duha Svetoga i onda će narod osjetiti odmah da je blagodat tu i svi će se sliti tu. I svi će shvatiti da je ovo bitka večna, za večni život, a ne za ovde, za bilo šta zemaljsko, kratkotrajno trule. Duša je večna i verovo ti ili ne verovo, ili ćeš u zagrljaj Hrista Boga, ili ćeš se odbijati od blagodati Božije i završiti na kuvanju kod đavola. Znači, nema večno jedno, večno drugo. Znači, ovaj život je jedan probni poligon koji ide na večnu raskrsnicu. Čim se upokojiš, ideš na večnu raskrsnicu da viš gde ti je duša pretegla. Kako ka Bogu ili protiv Boga. Već je nema. Sam će, svaki će znati. Kad se već upokoji, već sam trenutak upokojenja već je, kad se gleda duhovno kakav je čovjek bio u trenutku upokojenja, već se nazireš gde će u večnosti biti. To može on sam već da zna i pored toga izlazi na sud Božji posle 40. dan posle upokojenja. Da je sreće da mislimo o tome, o nebeskoj Srbiji, da li ćemo biti sa svetiteljima ili ne biti s demonima, onda bi sve bilo dobro, onda bi mi imali smisao života. Ali mi pokušavamo da nađemo smisao ovde u nekim zemaljskim lažima. Koja god da je država, koja god da je, neće biti večna. Srbija nam je data kao kuća da se u njoj čuva pravoslavlje, da u pravoslavlje duše spašavaju i uzleću ka Hristu. I ako nećeš da čuvaš pravoslavlje, onda kupiš i kuću, onda te razara, napada kako stigne i nema pomoći ni odakle sem od Boga živoga, koji je lepo kroz evanđelje, kroz svete oce. Znači, moraju se čitati žitija svetih objasnio kako se Gospodu ugađa, šta je Bogu milo. Bog se gordima protivi, a smirenima daruje blagodat. A smirenje ne može se postići i pokajanje bez blagodati svetih tajnih crkve. Znači, mora ispovest, mora pričašće, mora post, mora molitva da bi bili krotki, da bi bili slični anđelima, ne demonima. Kod anđela je jedna volja, svi imaju volju ljubavi Božije i mira, blagodati neviđene koju uho čovečije ne može ni da zamisli, ni oko da vidi, ne može da zamisli ni oko da vidi. To gore čeka one koji su svetitelji su već u tome, u spasenju Carstva Nebeskoga mi se ili ka tome približavamo u jednu volju ljubavi Božije ili ovi drugi demonske volje da se koji muče ropću večno, gde svako ima svoju volju. Sad, u vremenu još jedna stvar. Ovo što se dešava u Belorusu, da li je to opravdana pobuna naroda ili udar na pravoslavnu civilizaciju? Ovo je udar na ovo ostvarenje potpunog plana ove korona okupacije. Ovo je korona okupacija, svetska diktatura uspostavlja se, sve veće mere pritiskaju, korona je neki otrov, neće da ulazim kakav, ali je smišljena priča da se sve stavi pod kontrolu, da budu globalne vesti, globalni mediji, sve da bude centralizovano, sve laži da budu iz jednog centra koji će sve to da koordinira, da vlasti sve budu pod kontrolom i od svih vlasti se ispostavio jedino taj Lukašenko da im je odskakao, nije hteo da ih sluša. I odmah su krenule obojene revolucije sad da ga ruše. Ne verujem da će mu Putin pomoći jer Putin je pod uticajem Jevreja, tako da samo Bog možda da im bude u pomoći, ali se vidi. Znači samo jedan im je odskakao i odmah su ga napali da ga menjaju. To sad neko će reći, ali policija je njegova ubila nekoga čoveka tamo, to može bilo koji izdajnik u bilo kojoj policiji da uradi. Ono se vidi na onom snimku, ono je strašno. Sam čovjek stoji na raskrsnici, nikom ne preti, oni policiji čisto mera puca njega. Tako se vidi jedan scenarij da mora da padne neka žrtva, pa sad su... Što slično u Americi, ono sa crncima. Pazite, ne može đavo da izmisli ništa novo. Znači, on može samo zbog greha ljudskoga da zakuvava ovo dok se ljudi Bogu ne obrate. Ako se obrate. Ako se ne obrate, on će se više da zakuvava. I da proba na prevaru toga, kažem, đavo nikakvu vlast nema nad nama, sem koliko mu mi dopustimo zbog greha, ali otprilike i Antikrist će doći na istu šemu. Znači, zakuvavanje situacije do maksimuma, dovođenje života do ljudi, do straha, do panike, i onda ponuda spasavanja, ponuda njegovoga mira. Poklonite se meni kao Bogu, pa ću ja da vas, tako će đavo da proba da smiri
te svetske nesreće. A sad se trenutno zakuvava da bi oni povremeno pokušavali da kao spašavaju nas. Oni od ovoga spašavaju nas od ovoga. Pa malo opet zatruju, pa malo posle leče. Pa to su stare latinsko-jevrejske prevare kroz istoriju poznate. Prvo te nešto koji NATO, milosrdni, prvo te zatruje uranijumom, pomlati i to sve nazove milosrdnim na anđelom i sad ti on pomaže, tu dolaze njihovi, ili kako Karitasi, Lukavi, ovih Latina, Kočevarević i Papini, da ti dele pomoć, a pre toga su te pomlatili, poubijali, potrovali za ko zna koliko generacija. 11 milijardi dinara dali nevladine organizacije. Da. Tako da eto. Bog zna šta je, ali ovo sve što su zakovali i gde se vidi da đavo je opasan plan se trenutno sprovodi zbog greha ljudskog i nepokajanja, ipak se može okrenuti molitvom, pokajanjem, postom, sticanjem blagodati Duha Svetoga koja nas jedino može jediniti oko krsta časnoga i dovesti do pravoslavne slobode sutra ujutro ako bi se večeras plačno pokajao. Oče Antonije, da li treba da upozorimo srpski narod u vezi toga ko je Amfilohije Radović? Ko je Amfilohije Radović, ja spoljašnje gledano ne znam, ali da pogrešno vrši reforme bogosluženja, da lukavo ubacuje pohvale Franji Asiškom i hvali koje kakve pape tamo i pokušava na sve moguće načine da nas ujedini tehnički sa katolicima, što bi bila izdaja nova unijat. Vi znate kako su unijati prolazili u istoriji crkve, otpadali od crkve i postajali naši dželati. Znači, pravoslavlje je svetinja Božija, kao što je jedan Bog, jedna istina, jedna crkva, dve crkve, dva Boga nema. Prema tome možda ima samo jedna istina i duh istine koji živi u toj istini, to je crkva pravoslavna i to se najlakše vidi na našem narodu. Jer Srbi kad otpadnu od te istine, od prizvanja da budeš apostol Božji, da živiš u vrlini, da sijaš verom i čudesima i da svedočiš istinu Hristovu da bi se i drugi narodi spasili, ako to ne radiš, nego odbaciš to, a uzmeš njihove laži i jeresi i krivoverija, onda postaneš zločinac kakvog nije bilo u istoriji. Znači, to su ustaše, većina je bila pounijaćenih Srba, među ustašama, onda ove potorice po Bosni koje su gore bile od mudžahedina u pojedinim delovanjima, o Šiptarima takođe, da ne pričam, pola Metohije su pomuslimanjeni Srbi, a ne Šiptari. Tako da, po tome se vidi da je pravoslavlje svetinja i samo je pitanje hoćemo li mi po učenju svetih otaca da čuvamo tu svetinju onako kako su dogmati i kanoni crkve, ono što su svetim duhom sveti oci ustanovili čuvati, ili ćemo da otpadnemo od toga lažju, to je jeres, ili i nemoralnom. Da li Srbi u Crnoj Gori treba da slušaju Amfilohije Radovića? Ovo treba da brane svetinje, ne mogu oni sad nisu... Da li je važnije da brane svetinje ili veru? Vera se normalno prvo brani, pa onda i svetinje. Ali kroz svetinje je ovo i dobro, kroz ove litije narod brani i veru. Tako da, bez obzira ko šta pokušavao, ne može sad ni Amfilohije i da hoće da im hvali pape ako je sad borba za crkvu, borba za svetinje. Tako da, nek se paze, ali nismo mi u vlasti da menjamo episkope, mitropolite i to, nego da ih popravljamo, ispravljamo u svemu što greši. Nadam se da će, da Bog da i mitropolit, iako se preučio sa čitanjem latinskih knjiga, shvatiti da ono što su pisali sveti Ignjatije Brojčaninov, mnogi ruski svetitelji, sveti Teofan Zatvornik o njihovoj prelesti, jeresi i lažima, i da neće tako olako da pokušava neka nasilna zbližavanja, a da se oni ne pokaju. Mi njih otvoreno u zagrljaj čekamo samo ako se pokaju, ako se odreknu jeresi i laži. A ne ako se odreknu nepogrešivosti rimskog pape. Nepogrešivost rimskog pape je nešto što se rodilo na zlom drvetu jeresi tek pred kraj. I to nije bitno. Ako to odsečeš, ako oni to povuku, nepogrešivost, oni će da rode to zlo drvo, zlo učenje, koje huli na Duha Svetoga, koje je oskrnavilo učenje o Svetoj Trojici, o Bogomajci, da ne pričam dalje. Znači, to zlo drveće rađa zle plodove, od kojih je nepogrešivost rimske pape samo jedan, gde papa hoće da bude diktator
u veri, krajnje vlastoljubiv. Ali on čak i ako se odrekne toga, on i dalje ostaje jeretik, sa kime nemamo ništa zbog filiokve, a zbog učenja jeretičkih ostalih, ima ih mnogo koje imaju. Oče Antonije, ako je patrijarh Irinej prvu rečenicu izgovorio, ja sam ekumenista i pacifista, da li je on pravoslavan? Da li on može posle te rečenice da bude pravoslavan? Može da bude pravoslavan, može da bude... Da li je on jeretik? Može da bude čovek kroz koga prolazi blagodat Duha Svetoga za narod i dalje, jer posle toga te rečenice nije to mnogo ponavljao. I kako se zove, mi imamo još neke jeretike u crkvi, ali zbog stanja u narodu koji ne shvata, koji narod je neobrazovan i ne možeš ti, ako nešto znaš, ne služi istina da ti istinom tresneš nekoga u nos i da kažeš ja sam istinita, to što si ti povređenog nosa, to je zato što ti ne poznaješ, to istinu ne razumeš, nego da mu istinu predložiš na golubijim nogama, pažljivo, svaka duša je osjetljiva, da istovremeno i opomeneš patrijarha za sva odstupanja i da ne daš da otpadne narod da ne odbiješ narod koji ne shvata to što on radi. Da li je on pravoslavan? Ma jesi ti, ja sam na strašnom sudu, jesi ti na strašnom sudu. Znači, on je čovjek za raščinjenje, ali mi nemamo vlast, nego Hristos ima vlast da ga raščini, a mi ćemo za to vreme samo da opominjemo na odstupanja ona koja on trenutno vrši, s time što ja neću nikad negirati da se ne ide na službu, znači sve dok je ovako stanje kako jeste. Da li ste se vi, oče, pozvali na 15. kanon? Ne pada mi na pamet. To se obično pozivaju ljudi nestalni koji bi nešto da urade, ćutali su godinama i onda odjednom ripne da nešto ekstremno urade. Da bi se primenio 15. kanon, prekid opštenja, treba čovek prvo godinama da pokušava da ih opominju, oni da te pljuju, sramote, raščinjavaju ga, ti i dalje izljubuju, dok sav narod ne shvati da ti stvarno želiš dobro i da je to učenje svetih otaca, sav taj narod koji nije duboko u veri, a ide na službe, kad narod shvati da sam ja Sveti Vasilije Ostroški, mislim daleko sam od toga naravno, da sam ja Sveti Vasilije Ostroški pa da kažem nešto što bi cijela Srbija razumela, patrijarh jeretik, nije više patrijarh. Za vas predlažu da budete ili patrijarh, a kažu da ste razbojnik na ulici. Šta ste vi? A ko to predlaže? Predlažu neki koji nemaju vlast, nema ni nos da obrišu. Znači, mora da se shvatimo šta možemo, kaže vladika Nikolaj, daj mi Bože dobro da shvatim ono što mogu, što je dobro, što sam dužan pred Gospodom da to s Božjom pomoću uradim, ono što ne mogu da shvatim i da u svakom trenutku razlikujem šta mogu, šta ne mogu, da ne upadam u prelesti i maštu, ko što danas mnogi ljudi rade. Niti su oni stručnjaci za izbor patrijarha, niti sam ja dostojan da budem ni jeromonah, a kamoli nešto više, niti sam razbojnik na ulici, jer razbojnik na ulici ne ide na liturgiju posle ovih protesta, znači nego jednostavno jedna sredina. Opominjemo i molimo da se popravite, kad dođe pravoslavna sloboda, kad mi budemo imali vlast, mi ćemo vas po kanonima svetih otaca počastiti nekoga pohvalama, nekoga raščinjenjima, ali ta ćemo imati mogućnost da sam narod, mi ćemo imati vlast da uradimo nešto što će biti trajno i što će cijel narod da razume. A sad niko od nas nema tu vlast, nego imamo samo obavezu ispovedanja vere. Ali ne ispovedanja vere da ti lupim šamar zato što sam ja pravoslavan, ti nisi, nego da te ja polako opominjem gdje si ti to skrenuo, šta si ti to pogrešio, a da se ne odvajamo tebe, nego da ti to izbliza radim dok sam narod ne vidi da si ja stvarno, ne ja, nego da Bog, da se brineš stvarno onome kako su nas sveti oci naučili da se brineš o stanju u crkvi, o popravljanju, o čuvanju istine Božje, predanja crkve, blagodati Božje, učenju o bogoslužbenom poretku, predanju o ispovesti i pričešću, pobožnom životu, kako smo mi srpska crkva primila i kako se do skora držalo. Dok nisu jedni počeli da uče školu u Grčkoj, drugi počeli da uče školu u Rimu, slali su odavde, jedni su na starokatoličkom i onda je nastao haos, onda je svako se vraćao i teo
mislio je da sve zna, da je pobrao ne znam šta i pokušava ovdje da uvodi sa strane neke nove tradicije koje su polako razjedinjavale narod i nije dobro. Znači ovdje ima srpska tradicija, 6 dana se posti, ispovedi se dan pre pričešća, pa se pričestiš, pa posle pričešća kako se čuva blagodat, pa život crkve, da moramo očuvati istinu crkve onako kako su učili sveti oci, zbog toga imamo blagoslov i blagodat u crkvi. Bez te blagodati, bez sveti tajne ne možemo se lečiti od strasti, ne možemo ništa. Kući se niko spasti ne može, bez ispovesti, pričešća, krštenja pre svega i svih ostalih. Oče, ceo srpski narod zna da je Stane Dolancu bacio u crkvu Atanasija, To ti znaš, ja to prvi put čujem. Bulovića To nisam čuo, ne znam. i Amfilohija. Tu nema pojma. Hvala vam, oče.